I aj kaže, zašto si me zvao, šta je priča, koji sastanak? Kriptovalute. Dobro, okej, da si rekao odmah sam... Molim te, sedi. Ajde, stani, veruj mi. Ako uđeš u kripto, ako uložiš, isplatit će ti se, promenit će ti život. Ja sam ušao u kripto, uložio, obrćem, prevrćem, kupujem, prodajem, stake, leverage, futures i grafikoni. Vidi na šta ličim, ne spavam od uzbuđenja. Vidim kakav si, izgledaš kao da ti otkazuju organi. Druže, moram da idem, moram da jurim prave pare, razumi me. Ne, saslušaj me samo trenutak, brzo ću. Kaži mi, tvoji imaju onu vikendicu u Slankamenu? Da, ima ona stara babina kuća. Odlično, jebeš babu, prodaj to i uloži sve. Isplatit će ti se, veruj mi kad ti kažem. Meni je deda umro. Saučešće. Hvala. Ćale je namenio pare za sahranu. Ja sam sve te pare uložio i flip, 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 flip. I sada imam 10 puta više. Mogu celu familiju da sahranim. Razumeš? Sad svi u ovom danu da mi umru, ja imam da pokrijem. Brate, zašto misliš da ću ja da uložim u Bitcoin, da kupujem grafičke karte, da trošim struju ko kazino? Ne bre! Kakvo rudarenje. Solana. Da uložim u fabriku soli. Ne bre, to je... Kako da te... da te pitam ja, jel ja mogu taj kripto da zalepim na čelo pevaču kad me pesma pogodi? Ne mogu. Za mene razgovor završen, stvarno hvala ti sve. Preklinjem te da me saslušaš. Toliko dugo se znamo. Evo, ja sam od jutros pokupio airdropove na 3 projekta koje će da budu bomba. Razumeš? Samo NFT ovnuješ i ne možeš da pogrešiš. Za 3 meseca sam veil. Biće sada hackathon na Solani. Tu možemo sa mojim projektom Jucoin, pošto već ima Doge i Bonk, to su psi, kapiraš. A ovo je kao Jukela i Coin, Jucoin, ako me razumeš. Imaš moždani udar, pričaš reči koje ne postoje. Jel ti treba neki deo tela? Zovi hitnu pomoć. Evo, evo. Pazi ovog majmuna. On vredi 6 miliona dolara. Pa šta je to Picasso na sliku? Daj, nemoj me predsepavati, si ti lud. Ja tebi pokažem nešto. Pazi ovog majmuna. Vredeće za koju godinu nešto. Izvini sam, moram da idem, stvarno imam baš, baš imam puno. Brate, stani. Brate, stani. Vidim da si no coiner. Ajde bar otvori ovaj Solflare wallet. Šta je to, čovječ? Digitalni novčanik. Ne treba puno, samo par minuta. Druže, gledaj ovo. Otvaranje, zatvaranje. Pogledaj koliko traje. Druže, moram da idem da radim. Nemam vremena. Hvala ti na svemu. Sve najbolje tebi, da će biti sve u redu. Ajde, kad te molim da ostaneš još samo trenutak. Molim te, sačekaj još samo trenutak. Ljudi u kafiću ludakuju. Imam još nešto važno da ti kažem. Šta? Šta hoćeš? Ajde, plati ovo. Nemam dinara kod sebe. Sve sam uložio u kripto.